Odlazak na bazene ne mora da podrazumeva samo kupanje i uživanje u lepom sunčanom danu. Taj lep dan možete iskoristiti i za druge aktivnosti, kao što je, na primjer, čitanje. Staropazovačka biblioteka Dositej Obradović već četvrtu godinu za redom izlaže najzanimljivije naslove za decu i odrasle potpuno besplatno za sve posetioce bazena. Pričajući sa kupačima, saznali smo da mlađi uglavnom ne znaju da pazovački bazeni poseduju mini bibliotečki kutak, dok su stariji više upoznati sa tim. Prvi put čujem da to ima ovde. Je to nešto novo ili... Pa od kada ti dolaziš ovde? Pa od 2016. 2017. godine. Možda i više. Od 2019. su knjige postavljene. Da li planiraš možda da pročitaš nešto? Pa planiram. Pogledat ću baš i razmisliti. Da, čula sam i smatram da je to dobra ideja. Da li si ti nekad uzela nešto da pročitaš? Da, ja sam kad mi je dosadno, onda mi pogledam šta ima. Ne znam, ne pratim to. Nisam ni znao za to. A šta misliš, ko dođe da čita na bazen? Pa možda stariji ljudi kao babe, dede. Mislim, mi mlađi ne verujem da to radi. A možda planiraš da promeniš to? Pa ne znam, možda. Direktorka biblioteke Dragana Milaš kaže da je ideja da budu dostupni i vidljivi sugrađanima i posetiocima bazena i tokom letnjeg perioda i raspusta kako bi upotpunili svoj boravak na pazovačkim bazenima. Biblioteka je apsolutno besplatna i naša zamisao je takođe i da naši sugrađani mogu ovim putem i donirati knjige našoj biblioteci, tako da ako neko ima kod kuće viška knjigu može doneti i ostaviti novu policu kao donacija biblioteci. Šta to držite u rukama? To su preporuke za decu i za odrasle. Za odrasle, tako je. Znači, evo, po našoj preporuci može biti Branko Ćopić, kratke priče, poeme za decu i naravno za odrasle uvek čitani trireli Sidney Sheldon, tako da mislim da na ovoj polici zaista može da se nađe za svakog po nešto. Na polici se mogu pronaći naslovi za svačiji ukus i uzrast. Jedini je uslov da knjigu vratite nazad na kraju radnog vremena, a sve ostalo prepuštamo vašoj volji.